Aleksandra se borila kroz život kako je znala i umela. Aleksandra Nikolić iz šeste sezone reality programa Zadruga izašla kao pobednica. Ona je otišla kući bogatija za 50.000 evra. Kroz život joj je najveća podrška bila majka Slovenka dok joj otac nije bio prisutan u odrastanju. Aleksandra je imala težak život i oca je upoznala tek kada je imala 11 godina. Bivša zadrugarka je jednom prilikom pričala da je on maltretirao njenu majku i da su jedva sastavljale kraj sa krajem. Sećam se, Slovenka organizovala naš prvi susret, dogovorila se sa njim da se nađemo u Meku. Prišao mi je, pružio ruku i rekao, ja sam tvoj tata. Potom je počeo povremeno da dolazi kod mame i mene u Krnjaču. Iako je odlično zarađivo u inostranstvu, slao nam je 100 evra mesečno, pa smo jedva sastavljali kraj sa krajem. Frižider nam je bio prazan, mama je radila u kineskoj radnji kao tetkica u školi, ali se razbolela i morala da da otkaz. Međutim, otac je počeo sve češće da dolazi kod nas i da nam remeti mir. Bio je strašno nervozan, već sa vrata bi počeo da pravi haos, urla, tuče je mamu, rekla je Aleksandra.